Ljudi, u današnjem videu igramo GTA 5 i znate šta ćemo da tražimo? Skin Walkere u GTA 5-ici. Tako da, ljudi, spremite se, legnite, opustite se, idemo nazad u naš auto i hajde da potražimo te Skin Walkere. Potražit ćemo ih, naravno, sa Trevorom i Michaelom i vidjet ćemo da li ćemo uopšte moći da ih pronađemo, neka ta stvorenja. Znam neke lokacije na kojima bi trebali Skin Walkeri da budu, tako da idemo do njih. Idemo da istražimo to, ali naravno bez auta, jer vidite da ne umem da vozim. A zato je tu jedan lepi motor, tako da idemo sa motorom i idemo do tih ukletih lokacija. To je to, ljudi, evo nam ga i Michael u onom autu tamo, tako da polako sakupljamo sve naše poznanike, sve naše prijatelje. Evo ga ovde, čekaj da vas predstavim. Ko čudno voziš, tu je. Go fuck yourself. Evo ga, tu je Michael. Tako da idemo nas dvojica po Trevora i zatim idemo do tih ukletih lokacija. Ajmo. Zašto je toliko spor? Idemo Michael, idemo po Trevora i da pronađemo te Skin Walkere. Samo moramo malo da pali. Pazi da me ne udariš, Michael, šta ti je? Za malo da me Michael... Gdje je pošao? Dobre, Michael. Gle, on ide svojim putem. Zar se nismo dog... Dobra, ajde, ući ću ja kod tebe, a? Da mogu da uđem kod tebe? Zašto me ne puštaš? Ej, Michael. Jel si sve u redu? Hoćeš ovde da idemo, znači. Ajde, idemo ovde onda. Aha, ovde je bliže. A, okej, nisam znao, izvini. Idemo, lele, što juri Michael samo da me ne udari. Malo ga se plašim. Malo ga se iskreno plašim. Možda bi trebao ja da pronađem neki auto, a ne na motoru da budem. Ajmo, Michael, idemo brzo. Ko može prvi da snimimo? Lele, što cepa Michael? A jao. Lele, što se dešava? Ovo ime juri pozadi, ili? Ljudi, dosta zezanje. Idemo ja i Michael po Trevora i vidimo se kad stignemo tamo. I evo nas, ljudi, stigli smo. Tu je Michael i tu je Trevor. Tako da, ljudi, sada je vreme da uđemo u ovaj auto i da idemo da istražimo te lokacije čudne jezive gde možemo da pronađemo valjda kao te Skin Walkere. I valjda ćemo da ih pronađemo, jel tako, Trevore? A šta mi ne biteš, nema pojma? Nešto nismo u dobrim odnosima, a šta je bilo? Nešto nismo jeli ili nešto, možda da idemo da pojedemo nešto. Ma ne, samo brzim te Skin Walkere. Okej, Trevore, okej. Ništa onda. Ljudi, sada ćemo da uđemo i idemo da istražimo te lokacije, tako da legnite i uživajte. Ajde, upadajte, momci, idemo. Šta, Trevore, nećeš pored mene da sediš, opet se nešto svađamo. Okej, jel ste se smestili, tu je Michael pozadi, jel da? Da, vidim ga. Ništa, ljudi, idemo mi sada do tih lokacija da vidimo. Jel možemo nešto pronađemo, jel tako, Trevore? Ma da, kako da ne? Šta, ne veruješ u to? Ma beži, bre, naravno da ne! Dobro, sada ćemo da vidimo da li je to stvarno ili ne. Ja se nadam iskreno da ne postoji, ali vidjet ćemo, idemo sad do te lokacije. Tako da, ljudi, vidimo se tamo. Okej, ljudi, približavamo se ovoj lokaciji i koliko vidim, krenulo je da bude jako maglovito. Dobro, sada trebamo ovim putem i zatim ovim zemljanim. Opa, šta je to? Jelen. Ako znate o Skin Walkerima, vi ostanite ovdje, ljudi, ja idem po ovog jelena. Ako znate priču o Skin Walkerima, znate da jeleni mogu da budu Skin Walkeri, tako da ovo je veoma moguće. Da je možda Skin Walker, ovi sede tamo u auto, odlično. Šta je ono tamo? Jesu to neki ljudi? Čekaj, je li to možda neki čovjek ili Skin Walkeri? A ne, ljudi neki obični, okej. Kako god, još nismo stigli do te lokacije ili... Da, nismo još stigli, ništa. E, ovdje su neki ljudi. Je li oni kao istražuju Skin Walkere? Izgleda da. Istražuju, gledajte kako beže. Od čega beže ovi ljudi? Šta je ovo? Idi bre, mislio sam da je neku... Od čega li su bežali ovi ljudi uopšte? Okej, ajde da istražimo mi ovu neku plažu. I ova plaža je jako maglovita, ali bez obzira na to, ljudi se ovdje sunčaju ili šta već rade. Čekaj da sklonim ja pištolj ovo da ih ne preplašim. Idemo polako, ljudi. Ali, ljudi, gledajte vi koliko je ovo jezivo sada postalo. Šta si vidio? Michael, jel si... Fuck yourself! Idemo mi dalje da istražujemo. U ovom području ovdje se oni kao nalaze ili šta već, ne znam. Sad istražujemo ovu oblast, nakon ove idemo na drugu, ako se ne pojavi ništa ovdje. Okej, tamo vidim jednog jelena. Ako znate priču o Skin Walkerima, jeleni su najverovatnije Skin Walkeri. Vidite ovaj kako se ne pomera. Aj, oni se kao ne plaše, ljudi, tako da idemo brzo do njih. Ajmo, Michael, ajmo, Trevore. Izgleda nešto stvarno nije u redu sa njim, gledajte, uopšte se ne plaši. Gleda koliko sam skočio, kako sam to uradio. Lepo, borio sam, izvini, Trevore. Boli ću te! Izvini, molim te, nemoj da se ljutiš. Nemoj! Ni Trevore. Ja, bože. Lale, ja ću padu. Uopšte se nije uplašio jelen. Ajde brzo, ajde, možemo da se popnemo, možemo. Evo ga, to je to, stigli smo do jelena. Trevor je pao tu dole. Gle, uspio je Trevor. Okej, jelen. Zašto se... Jel se treseš ili? Da, gledajte kako se trese.
Jel se plašiš možda? Ubio sam ga, ljudi. Okej, nešto bi to bilo čudno. To nisam uopće trebao da uradim, ali nema veze šta sada radim. Jedino to smo vidjeli na ovoj lokaciji. Tako da, ne znam, idemo da nastavimo istraživanje. Ljudi, jel ste vi čuli nešto? Jo, šta je to bilo? Jubre, nemam pojma, šta? Kada sam čuo neki vrisak. Lala, ovo postaje sve jezivije i jezivije. Nadam se da neće Oluja neka da krene sada. Okej, ništa za sad, ljudi, ništa, apsolutno ništa čudno, sem onog Jelena. Vi budite blizu mene, Michael i Trevor, jer ko zna šta može da se desi. Ajde, polako, penji se, jedva se penjemo uz ovu planinu. Okej, evo, polako stižemo, za sad nema ništa čudno, ali nema nijednog čovjeka ovdje da planinari, valjda ovdje ljudi ne planinare, nemam pojma o čemu pričam, kako god. Ajde da vidimo gde smo to mi kad se... Šta je ovo? Ajde, polako, vidite šta je ovo. Gledajte ovo, jeleni. Jeleni. Gledaju nešto, gledajte koliko ih je postrojeno ovdje. Šta je ono tamo, ljudi? Gledajte, on se pokreće. Gledajte kako gledaju. Je ovo Skinwalker? Šta si ti, druže moj? Gle, ubio sam ga. Jeleni i dalje gledaju, opet sam čuo neki vris. Ovi jeleni i dalje gledaju. Se udaljimo odavde, Michael i Trevor, da se udaljimo malo odavde. Dobro, pa smo blizu ulice i blizu ljudi. Šta je ono tamo? Da, neka životinje, idemo da je vidimo šta je to. Šta je, a ne, nije ovo Skinwalker. Valjda nije, nemam pojma. Ej, gde je Michael, Trevor? Gde je Michael, ej, jel si ga vidio negde? Ba nisam nigde! O bože, gde je nesto Michael? Ne bre, ovo je ona životinja. Koju sam malo pre ubio, jel da? Koji đavo, šta je ono tamo, ljudi? Michael, šta ti se desilo? Trevore, jel ti vidiš ovo? Šta? Jel to Skinwalker koji se pretvorio Michaela? Dobro, pa možemo da ga razlikujemo. U, evo ga pravi Michael! Čekaj, ko je Skinwalker, a ko nije? Okej, Michael, sačekaj, neću da te ubijem. Ej, nemoj tako da mi se približavaš, ne znam ko si. Obrio sam! Okej, čim možeš da pričaš, valjda? Valjda si ti. Okej, dobro, nemoj da mi se unosiš u facu, sve u redu, nego pogledaj ti tamo, liči na tebe ovaj Skinwalker. Evo ti jedna bomba. Sada će da pukne. Evo ti bomba. Okej, jel smo ga sredili? Gde je nestao? Gde, jel se to pretvorio u jelena? Gledajte ove jelene. Gdje su Trevor i Michael? Ne, gdje su Trevor i Michael nestao? Đavo se dešava, bre, ovdje, gledajte ove jelene i dalje. Michael, Trevor, gdje ste? Tu ste, a? Ej, pa gdje ste vi bili do sada? Ja sam vas tražio, a nema vas nigde. Zašto čute? Ajde, pravit ćemo se kao da je sve u redu, ali ja mislim da su oni Skinwalkeri. Ljudi, gdje su pravi Michael i Trevor? Okej, ljudi, ja ne znam šta je sa vama, kako god. Idem ja da nastavim istraživanje, vi možete slobodno tu da budete. Gdje su oni jeleni? Možda da ubijem sve one jelene. Evo su. Tu. Je li to? To su Trevor i Michael. Jel su to stvarno Trevor i Michael? Mrtvi. Okej. Okay. Vidi bre, evo su ova dvojica. Okej, okay, jel su vam čudni ovi jeleni, jel da? I meni su čudni, ali ja mislim da je sve u redu, tako to ide, jel da? Ajde onda idemo mi dalje da istražujemo, jer mislim da ovdje nema ništa strašno. Sada ćemo da ih ubijemo, ljudi. Ovo su definitivno Skinwalkeri. Im se čuje onaj vrisak, znači da sam ih ubio. I ove ću sve da ubijem. Gleda šta se čuje neki taj vrisak. Da, to su sve Skinwalkeri. Gdje su nestali? Ne znam da li su to pravi, kako god. Ajde malo da istražujemo. I da vidimo da li mogu da ih pronađem uopšte. Ne mogu bre nigde da ih pronađem. Nigde ne mogu da pronađem Trevora i Michaela. Jer su stvarno mrtvi. Molim? Da li su stvarno mrtvi ili su se samo pogubili negde? Možda su se zapravo samo pogubili. Nema ih. To sam ja. Ljudi, to sam ja. To sam ja, čak i Franklin reagovao, ljudi. Okej, zašto si takav? Hej, gle, isti ja. Gle, isti ja, čak... Čak i priča! Znate šta? Ajde, doviđenja, lažni Frankline.
Šta se dešava, bre, ljudi, ovde? Polako stiže dan. Okej, izgubili smo Michaela i Trevora. Idi, bre, Trevore, jel si ti pravi? Naravno da jesam! Pa gde ste... Evo ga i Michael, ja, pa gde? Pa gde ste bili, bre? Gde ste, bre, vi bili do sad, jel ste vi pravi? Jel ste vi pravi, a? Jeste, a. Okej, dobro, znači, živi ste. O, bože, ali ovo bilo napeto. Ljudi, ovdje ću da završim video. Hvala vam svima što ste pogledali video. Nadam se da ste uživali. Evo, celu noć smo istraživali ovo ovdje područje gdje su kao ti skinwalkeri. Stvarno, pronašli smo razna čudna stvorenja, razne skinwalkere. Tako da, evo ga još jedan. Jel to skinwalker bio? Ne. Neću da rizikujem šta god da je, evo ti metkovi. Kako god... Tu su Michael i Trevor, živi su, zdravi su, tako da, super je sve. Ovdje ću da završim video, hvala vam što ste pogledali, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Šta je ovo? Šta je ovo? Michael u autu!